Gogo, evo nas na promociji vaše nove pesme, kakve su vaše impresije? Još uvijek nije promocija, ovo je snimanje spota. Snimanje spota. Pesma se zove Anamneza, radila je Marina Tucaković i mnogo mi je drago zbog toga. Hvala joj jer pesma će biti veliki hit. Melodi aranžman Damir Kandanović i proveren moj tim Dejan Milićević. I moram da najavim da mi je čast da radim sa Demodeo, sa Borisom. Vidite, ovaj moj odličan styling. Naravno, tu je moj frizer Boris Obreski, šminku Bojan Vukadinov, tu je na setu Nikola, šminker i frizer. Tako da imamo odličan tim. Da li očekujem ste... mnogo. I mi isto. Da li ste pripremili neki poseban spot što će biti nešto totalno drugačije? Pa iskreno, bit će drugačije. Moram evo vama da otkrijem da ćemo imati scenu u bioskopu. Scenu u bioskopu? Da. Znaš kako ide? Pukla mi je čaša, pukla veza. To je moja nova anamneza. Ponovo je ova slatka dama u bioskopu Noća sa mnom. Da li je tu bilo nešto naslučeno? Možda? Pa izgleda da jeste već sada. Tada mi je bilo slatko, a sada mi je ono... Kako sad reagujete kad čujete te tekstove? Totalno mi se pesma sad promenila. Da li mi verujete? Tada mi je bilo slatko i zanimljivo i kažem bit će ženska himna. A sada mi je, s obzirom da se meni svašta u životu umeđu vremenu izrašavalo, sada mi je onako malo... A kad ste snimili u studiju? Pre, da li ste snimili u studiju pre ili posle samog razilaženja? Jer... Pre 2,5 godine. Aha. Tako da, i zato da... što... Sada biste možda otpevali na drugačiji način, možda? Pa, u principu, zadovoljna sam kako sam otpevala. Aktuelna tema oko tvog razvoda, dosta se tu pisalo, spekulisalo, da li postoji neka treća osoba, zbog čega si se razvela, pa ako možda nam otkriješ... Treća osoba ne postoji, prosto smo mi doneli takvu odluku, mi smo morali dođemo u Beograd, ja i sin, on je ostao u Cirihu, i prosto ta neka težina koja je pala na mene i te obaveze je bila jača od mene, opet je Urošu teško sami u Cirihu i negde smo... napravili neki dogovor i kompromis da ostanemo prijatelji, a da budemo najbolji roditelji na svetu svom sinu, da on bude srećan i zarad njegove sreće i budućnosti, tako je moralo da bude. Da li ste probali da popravite odnose? Da li ste pokušali da se pomirite, da gledate zbog deteta i ostalo? Pa ne znam kako da vam kažem, kod nas je to spontano, s obzirom da smo se tako viđali, bili smo na relaciji Cirih-Beograd, onda kad su bila zimovanje, letovanje, ja sam ta koja je vodila dete, da oni budu zajedno. I nekako, s obzirom da smo bili 6 godina zajedno, negde već ono bilo neko funkcionisanje, da ne kažem kao familija, možda tako zvuči, i jednostavno da bi izbegnite neke tenzije, i neke možda, neka razmišljanja različita, a opet moramo da učestvujemo oboje, kada je u pitanju dete, se dogovaramo od vrtića i bilo čega, odluke moraju da budu zajedničke, to mi se i sviđa, negde se konsultujemo uvek zajedno, i opet kažem, ne sviđa mi se kada se neki ili par se raziđe, ili brak pukne, pa se prepucavaju ti meni, ja tebi, to je užas, ja bih volila da ovo ostane onako normalno, prvenstveno zbog naših deteta i naših porodica. Da, koliko je teško gajati dete bez muže ili tako da? Pa iskreno vam kažem teško. Da. Koliko god suprug da učestvuje u bilo čemu, kada jedan roditelj ili majka živi sama sa detetom, mnogo je teško. Ja sam više puta rekla svaka šta samokrani majkama. Rekli ste da imate i švajcarski pasoš, a da ste sad zbog posla ovde i živite u Srbiji. Da li planirate u nekom periodu možda opet da se vratite? Znate kako, meni je ova relacija Cirih-Beograd fantastična, totalno su različiti gradovi. Mi smo ovde prvenstveno, ja i dete smo ovde, da bi dete lepo maternji jezik govorilo, jer je mali, ide u vrtić i to nam je prioritet. Verovatno kasnije... neko školovanje u Švajcarskoj, gde god bude želo, kad bude bio stariji, gde god oće neka ide Amerika, možda dete bude telo živi u Beograd, znači ništa ne znam, ali za sada smo, moramo biti u Beogradu. Rekli ste da vam je otac Crnogorac, da li ste se plašili njegove reakcije i generalno, ne mogu da kažem reakcije, ali koji će njegov komentar biti? Pa iskreno, moji roditelji su negde protiv toga, iz kog razloga, to su i brakovi starog kova, i skoro 50 godina su u braku moji roditelji i u našoj familiji sa moje strane ne znamo možda jedan slučaj da se razveo, da kažemo skoro niko se nije razveo i negde oni, da ne kažem, nisu neke pristalice, ali prosto
Moj tata je ostao takav da prosto njemu nisu jasne te stvari, kako uopšte ljudi mogu da dođu u te situacije, sem ne da je Bože neko nekog da maltretira ili izlostavlja. Mi to nemamo, naravno, hvala Bogu. I onda sam ja rekla, tata, takva je situacija, moraš to da prihvatiš i moraš da prihvatiš to da ti ćerka i unuk budu srećni. Uroš je ostao u dobrim odnosima sa mojim roditeljima i šta, oni su se slabo i viđali, sem kad su bila neka porodična slavlja i okupljanja, jer oni slabo dolazi u Beograd. Da, vi nam delujete porodična osoba i sa vaše strane ja želim da znam da li otvorite vrata da, za neke pomiranje sa njim, ako, na primjer, on bude promenio ono što vas smeta, da li postoje mogućnosti sa vaše strane? Ja ne mogu stvarno da trenutno pričam na tu temu. Prosto... Ne želim, mi smo se dogovorili i dogovorili smo se da se pridržavamo toga, jer on ne voli da izlazi mnogo po novinama, kao što su i vaše kolege pisale, ja to poštujem, ne voli da daje izjave.